Šta to fotkaš? Ma šaljem beleške kolegi iz grupe. Jel možeš da zamisliš kako ranije studenti nisu mogli tako lako da pošalju skripte jedni drugima? Da, tad nije bilo ni fotokopirnice. Da, a i dalje su završavali fakultete i postajali jedni od najboljih naučnika. Znaš nekog takvog? Je, pa ima jedna emisija o jednom od naših najboljih lekara. Ja sam učio gimnaziju Zele Veljković u Leskovcu. I bio sam odličan đak, nisam bio dobar matematičar, više su mi išle ove prirodne nauke kao što je biologija i tako dalje. Tako da sam ja i branio taj rad završni u gimnazijski iz oblasti biologije i to je bilo uticaj ekologije, ekološkog sistema na živi svet. I ja sam onda nekako svo vreme i ne znajući šta je medicina, uvek sam govorio kad smo mi razgovarali između sebe đaci, šta ću ja da studiram, ja sam uvek govorio medicina. Eto, to je nekako bilo moje opredeljenje. Moj stric je bio Dragi Stamenković, predsednik vlade Srbije u jednom periodu. Posle toga je bio ambasador u Brazilu i ambasador u Londonu. On je mome ocu pomogao, mnogo nam je pomogao, to moram da kažem, u životu, jer je mog oca zaposlio u poljoprivredni kombinat Beograd, PKB, gde je tada bio jedan izvanredan čovek, direktor generalni PKB-a, Petar Zečević. I onda smo mi preselili se na jedno imanje koje se zove Reva, gde je moj otac bio upravnik tog imanja. Pa smo se na kraju krajeva sve te muke odalje, na kraju je otac dobio od PKB-a stan u Krnjači. I tu smo se mi nekako skrasili da možemo da živimo od te jedne očeve plate. Ceo fakultet sam završio iz beležaka. Znači, ja sam hvatao tako, ja sam izvežbao taj moj rukopis, koji sad nije nikakav, jer je upropašćen zbog tih beležaka, ali je to meni jako koristilo i ja i dan danas, evo, čuvam te sveske iz kojih sam ja učio i spremao ispite na Medicinskom fakultetu u Beogradu. Posle treće godine završene, ostao da radim kao demonstrator na Institutu za histologiju i embriologiju na Medicinskom fakultetu u Beogradu. To mi je mnogo doprinalo, ja sam držao vežbe, znači studentima druge godine medicine, gde je bio predmet histologija. I tu sam ja imao i neki mali honorar, tako da je to ipak mnogo mi je doprinosilo da se budžet porodice poveća. I na kraju 69. godine sam diplomirao, posle toga sam, posle obavljenog tog lekarskog staža, ja sam otišao u vojsku. Prvo radno mesto mi je bilo u Domu zdravlja u Krnjači, jer je moj komšija bio u Krnjači gde smo živeli, doktor Siniša Anđelković, koji je bio direktor Doma zdravlja u Krnjači. To je sada pripada Domu zdravlja Palilula. I on je meni rekao: Jovane, jesi diplomirao? Ja kažem, jesam. Ajde odmah da radiš. Pa kažem, kako da odmah radim? Treba malo da se odmorim od ovih ispita i od svega toga. Ne, molim te, doktori mi juli i avgust idu na godišnji odmor,
ja ću tebi da dam duplu platu. I stvarno je tako i bilo. Ja sam 2 meseca radio i pokrivao ceo pančevački rit. Glogonjski rit, Jabučki rit, Padinsku skelu, Dunavac, znači Besni Fok. I na kraju, kad se to završilo, posle ta 2 meseca, ja sam stvarno dobio ogromne pare, nikad tako toliko para u životu nisam vidio koliko sam dobio za ta 2 meseca radeći u Domu zdravlja u Krnjači. Ja sam doktorirao, mentor mi je bio akademik Vladimir Pantić, koji je bio redovni član Srpske akademije nauka i umetnosti, inače je bio šef histologije na veterinarskom fakultetu i bio je šef za elektronsku mikroskopiju na Biološkom institutu u Beogradu. On je bio jedan divan čovek, pravi naučnik, vrhunski, i ja sam se odlučio da, pošto sam već krenuo da radim na urologiji, da to bude nešto, znači, iz oblasti prostate, ali je ovo bio čisto eksperimentalni rad, što je retko. Obično kliničari, ja sam već bio kliničar, kliničari, oni doktoriraju na kliničkim broj pacijenata, raznorazne bolesti i tako dalje, a ovo je bio čist eksperimentalni rad gde smo mi, znači, imali jedan deo, znači, eksperimentalni na pacovima, gde su se davali ti hormoni, polisteroidi, a drugi deo sam ja koristio, znači, kod benigne hiperplazije prostate, znači, kod ljudi, i onda smo to upoređivali, i tako da je to bio jedan, onako, po meni, dobar doktorat. Ja ovde u akademiji vodim odbor za tumore urogenitalnog sistema i tu imam jedno 30-ak saradnika, ali imam i veliki broj, znači imam i urologe, imam i naročito i patologe, ali imam i biohemičare, tako da radimo i objavljujemo dosta naučnih radova, pogotovo iz tih fundamentalne te medicine gde biohemija igra glavnu ulogu. Ja sam se u toku svog života, pored ove hiruške karijere, bavio i naučno-istraživačkim radom i pisanjem, i do sada sam objavio 13 knjiga i udžbenika iz oblasti urologije zajedno sa svojim saradnicima. Za knjigu Tumori mokraćene bešike zajedno sa profesorom Branislavom Goldnerom dobio sam oktobarsku nagradu grada Beograda. Postao sam, a za svoj ukupni rad iz oblasti zdravstva dobio sam i od predsednika Republike Srbije Karađorđevu zvezdu 3. stepena. A da li se profesor seća svoje prve operacije koju je ikada uradio? Jo, mora da ima ogromnu tremu. Koliko li je tek operacija uradio u životu? I u kojim sve gradovima? Prešao sam na urološku kliniku 1. aprila 1973. godine. I mene je tu zaposlio akademik Sava Petković, koji je tada bio direktor klinike, i mi smo tada bili, znači, urološka klinika je bila u parteru sadašnje 1. hirurške klinike. I ubrzo posle toga, posle tog mog dolaska 6 meseci, mi smo se nešto menjali sa njima i prešli smo na sadašnju urološku kliniku, koja i dan danas tamo postoji, u Birčani Novoj ulici. Ja mislim, posle 6 meseci od mog dolaska na kliniku, dobio sam prvu operaciju, to je neka hidrocela ili vodena kila. To ne spada u neke velike operacije u urologiji. Ja sam dobio da to operišem i bio sam presrećan i prezadovoljan. I imao sam jedan blokčić koji sam stalno nosio u džepu i olovku, i na tim našim vizitama i prikazima ja sam uvek beležio
primarius Tomić, koji je bio vrhunski urolog, profesor Vladeta Ilić, primarius Belosavić, profesor Petronić, i uvek napišem ko je šta od njih rekao nešto što je poučno, interesantno za mene. Tako sam se, na taj način sam se ja i edukovao i spremao, a redovno sam dolazio na kliniku u 6 sati. Ja sam 77. vrlo brzo magistrirao kod akademika Vlade Pantića, isto na prostati, eksperimentalni rad, delovanje testosterona, muškog polnog hormona, na prostatu pacova. I to sam odbranio, ali nisam još bio specijalista. Međutim, ja ne znam da se to desilo na fakultetu medicinskom, da neki kliničar koji nije specijalista bude izabran za asistenta na medicinskom fakultetu u Beogradu. 85. godine otišao na stručno usavršavanje u Firencu, gde sam bio 3 meseca na klinici urološkoj u Firenci, i posle toga sam bio 9 meseci na klinici, to je L'Hôpital Foch u Parizu, kod profesora Morisa Kamea, koji je bio broj jedan stručnjak za rak mokraćne bešike. I za te vrhunske operacije koje je on radio i koje je on uveo, i ja sam stvarno, kad sam se vratio, sam tamo naučio, jer sam njemu asistirao 16 puta, što je raritet te njegove operacije, što je retko kome bilo i dozvoljeno, jer su kod njega bili i Amerikanci i svi mogući Evropljani i tako dalje. Međutim, on je mene stvarno jako lepo ispoštovao, dali su mi stan dvosoban tu pored bolnice, i ja sam nisam propuštao ni jedan trenutak da prisustujem operaciji i da ne zabeležim šta se tu dešava i šta se radi. I tada sam počeo da radim te ortotopske rekonstruktivne operacije kod raka bešike. Kada se odstrani operacijom zbog karcinoma mokraćna bešika, onda se od creva tankog pacijenta pravi nova bešika, odnosno novi rezervoar, i onda to su stvarno vrhunske operacije koje se u onoj Jugoslaviji nisu radile, a mislim i šire i na Balkanu. Znači, ja sam počeo da radim na klinici te operacije, i prvih 5 slučajeva sam prikazao na kongresu urologa na Bledu, gde mi je profesor, zagrebački čuveni profesor, Ravnik, odao priznanje da se to uopšte radi kod nas. Ja sam posle toga nastavio sa tim mojim, sa tom hirurgijom. Onda sam uveo i tu operaciju, kasnije Mainz Pouch 2. To je operacija isto, ali se ovde od debelog creva pravi, znači, ortotop taj rezervoar, i pacijent mokri, znači, ne na svoju uretru, nego mokri na anus. Operisali smo veliki broj pacijenata, tako je sadašnji direktor urološke klinike, profesor Džamić, je doktorirao na tim operacijama. Mislim da je bilo 118 slučajeva. Ja sam do sada u životu uradio preko 1000 takvih intervencija. Čak sam i na Kubi uradio negde 30-ak, jer su se oni Kubanci zaljubili u tu operaciju, jer im je izgledala onako i praktična, a i relativno laka za izvođenje. Ja, osim što sam operisao na mojoj urološkoj klinici u Beogradu, u mojoj matičnoj ustanovi, operisao sam 7 godina u Nikšiću, bolnici u Nikšiću, zatim 7 godina u bolnici KBC Bežanijska kosa, zatim sam određeni deo operacija uradio u Nišu i u KBC Zvezdara, zatim sam operisao 30 godina u Vranju,
30 godina u Leskovcu i 25 godina u Pirotu. To je najbolji način da se urolozi koji završe specijalizaciju u Beogradu ili u Novom Sadu ili u Kragujevcu, znači da se edukuju ako im dolazi znači, tako neko na noge kome oni insistiraju, asistiraju, a posle toga oni operišu, a ja im asistiram i pomažem. To je najbolji način znači, edukacije, jer obično ljudi završe specijalizaciju, odu negde tamo u unutrašnjost i onda prestanu da se bave malo i svojom strukom. Organizovao sam veliki broj znači, simpozijuma u Akademije nauka i zajedno sa Urološkom sekcijom Srbije. Naročito ću pamtiti kongres 2000. godine koji je održan u Beogradu, u Hajatu, gde sam doveo 22 najveća svetska urologa. To je bilo ono jedno teško vreme, znači baš posle bombardovanja, svi su ti ljudi rado došli i to je bio stvarno jedan elitni kongres. Vidiš, profesor nije radio samo u Srbiji, već i u inostranstvu. A naročito je zanimljivo njegovo iskustvo na Kubi. Ja mislim negde 2009. godine, kada sam ja upoznao doktora Jorgea Hernandeza, koji je tada bio načelnik urologije na Nacionalnom institutu za rak u Havani. I ja sam onda pozvan da budem njihov gost. Oni teško, Kubanci, prihvataju, znači samo smo, koliko ja znam, jedan italijanski neurohirurg i ja, uspeli da operišemo u njihovim institucijama njihove pacijente. Ja sam njima održao do sada preko 25 predavanja. Bio sam do sada 8 puta po 2 do 3 nedelje otprilike i operisao sam u tom Nacionalnom institutu za rak, znači u Havani, i to čistu onkologiju. Znači tumore bubrega, tumore mokraćene bešike najviše, i tu sam i naučio taj Mainz Pouch 2 i ovu ortotopsku rekonstruktivnu derivaciju posle odstranjenja ove mokraćene bešike zbog karcinoma, i operisali smo i karcinom penisa, oni ga dosta imaju tih slučajeva, gde smo taj defekt na glansu penisa prekrivali bukalnom mukozom. To oni nisu znali. To su sve nove operacije koje sam ja njima pokazao i od njih sam dobio i određena i priznanja i tako dalje. Posle toga smo ja i određeni moji prijatelji ovde koji imaju veze sa Kubom doveli i doktora Jorgea i doktora Camila Rodrigueza i doktorku Nuvis da budu naši gosti u Beogradu i napravili smo jedan simpozijum u hotelu Hyatt u Beogradu, gde je to je bio jedan onako baš dobar simpozijum, i tu je doktor Jorge održao svoje predavanje o vakcini protiv raka prostate na kojoj oni i dan danas još uvek rade. Ali je i ovaj drugi doktor Camilo Rodriguez održao predavanje o vakcini protiv raka pluća koja je dan danas aktuelna, primenjuje se i u našoj zemlji, a i u okolnim zemljama, jer ljudi za određenu vrstu, znači karcinoma pluća, koriste jer može da produži život. A kada bi muškarci trebalo da krenu na redovne kontrole prostate? I šta su sve faktori rizika? Karcinom prostate se javlja i kod ljudi koji imaju manje od 50 godina, koji imaju 45 godina i tako dalje. Znači, ukoliko imaju tegobe
Znači, otežano mokrenje, češće mokrenje, pogotovo kod onih koji imaju ili hematuriju, mokre krv, ili imaju hemospermiju, a to je pojava krvi u spermi. Znači, oni odmah treba da se obrate urologu. A kažem, od 45. ja sam sad i snizio malo tu godinsku distancu, znači, trebalo bi makar jednom godišnje da odu do urologa, da vide svoju situaciju i pogotovo da daju krv na takozvani prostata specifični antigen ili PSA, obično rečeno, koji je jedan od važnih, znači, tumorskih markera za rak prostate. Jer ako se karcinom otkrije na vreme, znači, otkriva se ultrazvučnim ili uzme se prostata specifični antigen, pa se uradi ultrazvučni pregled, pa se uradi i rektalni pregled, znači, pa poslije toga mogu i druge ove procedure, magnetna rezonanca, skener i tako dalje. Ako se otkrije, znači, na vreme, uradi se biopsija i vidi se da se radi o raku prostate, a on je lokalizovan, odnosno ograničen je samo na organ, na prostatu, to se operacijom vrlo lako reši. Ja imam ljude koje sam operisao pre 20 godina od raka prostate, koje srećem ovde po Beogradu, pozdravimo se i nemaju nikakvih tegoba. Danas sam baš sreo jednog prijatelja, advokata, s kojim sam i pitam ga kako si, kaže, super, idem, kaže, na suđenja, nemam nikakve probleme, a prošlo je 18 godina. Znači, samo operacija. Ako se to ispusti, pa se karcinom proširi, onda je to veći problem u lečenju. Tu dolazi obzir i, znači, hormonska terapija, i zračna terapija, i druge vrste terapija, ali to sve onda i poskupljuje terapiju. Kod raka mokraćne bešike, tu je pušenje jedan od glavnih faktora rizika. Kod karcinoma prostate imate dosta tih faktora kao rizika, ali jeste da je kod gojaznih ljudi malo učestaliji, ali to ne može da se generalizuje i da se kaže baš i to je tako. Ili oni koji rade sa kadmijumom i tako dalje, ili koji rade sa zračenjem u prostorijama gde radiolozi, na primjer, ili gde su te doze zračenja, ali ne može da se tačno kaže šta je onako pravi uzrok. Optuživani su i neki virusi i tako dalje. Ali, znači, ono što je osnovno i što je najvažnije, znači, ljudi moraju da idu kod lekara. Ne samo kod urologa, ovo je za urološke stvari, nego uopšte. Gde bi tek profesor završio da su mogli da fotkaju beleške na studijama? Šalim se, naravno. A ko zna gde bi ti bio da mi tokom školovanja nemamo net? Dobro, sad stvarno šalu na stranu. Nadam se da će većina poslušati savjet da je prevencija pola zdravlja. I da će net koristiti da ne googlaju simptome, već da veruju lekarima. Upravo tako.